I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ljudi, danas radimo reakciju na Baka Praise. Izbacio novu pesmu, pa rekao, brate, aj malo se skupe pregledi na njega, tako to. Ajmo, brate, kucamo Baka. Sad je tačno 14:03, u 2 je valjda postavio. Baka Praise, odmah izlazi Tokio, bru. Vidi, već ljudi uradili reakcije, brate, nije ni prošlo, radili live stream odmah. Idemo, skupljamo preglede, mao. Ovako, braćo. Reklama, dobro. Da vam pustim ja ovako Windows Capture Device. Ne, ovo je LOL, izvinjavam se. Evo ga, dobro. Dobro, a gde je? A gde je, buraz? Okej. Bukvalno, copyright ćemo svi da dobijemo, ali nema veze. Žuta monetizacija is incoming. Ok. Full screen. Ne čujem ništa, buraz. Evo ga. A malo je kvalitet shitty. Ja za 2K, ali opet ima pikseli se vide dosta. Mrak je. A bukvalno ono kad je počela pesma, ono, bio sam ono, what the fuck, brate. A dobro, kad se čovjek navikne, valjda će biti okej. Mislim, ne znam, malo je čudno, brate, da čuješ ovako nešto novo. Ali odmah se osjeća Džala, brat, ono, taj stil. Jel jeste Džala, brat? Pošto je postavio, vidio sam sliku koja radi pesmu. Da, Džala. Ima i, kako se zove, titl, ljudi, obavezno ako slušate pesmu, uključite titl, brat. O. Brate, gde je našao, vidiš toga. Ok. A gledaj mu facu, čekaj. Ono uživa, brate, a Baka, ono, bacio se odmah, brate, Anja na aparatima, brate. Posvetio pesmu Anji, a bukvalno ovamo vata diše joj uz vrat, brate. Lele. Ali dobro, nisam vidio da neko radi ovakav neki stil. Možda i jeste, neko radi nešto ovako slično ovome, ali ne znam ko. Znam isto da je bilo kao ta japanska kuća, ono, japanska, ne znate, ono što se ono kao ona vrata, brate, što se ono, naš, vuku, brate, onako na desno, ono. I tako to crveno, taj japanski stil. Baš sam čekao sad nešto onako, ti si meni Tokio, to je okej, da, sad sam čekao kad će ono, brate, da počne vibe, ono, da. Ovo je dobro urađeno, stvarno spot je, uf, gledaj ovo što su dobro uradili, brate, ispod vode, pa gledaj koliko clean izgleda, alo. Wow, brate, baš je super odrađeno, alo, lepo, baš lepo.
Ovo mi se sviđa, brate. Ovo mi se sviđa. Ček da vratimo još jednom da čujem. Como Casa de Papel. Baš je dobro odrađeno, brate. Baš je super odrađeno. Brate, pesma je top. To bilo to, ljudi, neću da sečem ovaj video, samo ću ovako da pustim. Jer stvarno mi se ne edituje klip, nemam šta ni da editujem, 5 minuta, brate, skraćeno, to bilo to, ljudi. Bacite like, neki komentar, koliko sam ja cringe i to je to, šans. Vidimo se, čao. Pup. Aj gasim.